Ok, pozdrav moje drage lepotice, dobrodošle u još jedan video. Danas sam za vas pripremila recenziju, znači ove predivne NYX paletice koju ste mi tražili i evo, konačno sam sela to da uradim i sad ćemo lijepo oko da popričamo iskreno o ovoj paletici, svi plusevi i svi minusevi što se mene tiče. Paleta je znači Butt Naked Turn the Other Cheek. Tako se zove paletica. I pre nego što krenemo, hoću samo da vam kažem da, pošto ste me kritikovali što se toga tiče, moje drage dame, sav make-up koji imam na sebi se nalazi dole, znači sve sam zapisala ispod videa, sve šifre i nijanse i ne znam nija šta, tako da to možete tu da pogledate, a uglavnom znači je sve iz ove paletice. E sad ovako, ova paletica košta 2600 dinara, znači može da se kupi na Aleksandrovom sajtu. Da li mislim da vredi toliko? Da, mislim da je skroz ok, za ono što dobiješ, ono ladno, znači ta cena je čak što više vrlo povoljna. Paletica se otvara ovako, tu imamo senke i onda imamo ovdje ovaj deo. I evo kako to izgleda, znači fenomenalno, ovo su tri highlightera koja dobijamo i ovdje imamo gore četiri rumenila, predivna, predivna. I ovdje su ove senkice. E sad, ono što je moje mišljenje, znači my opinion only, jeste da mi se više sviđa ovaj deo paletice. Znači, tu imamo ove neke senkice koje su, više imaju tog nekog šljašta, imaju sedefa u sebi, imaju ove nekih šljokica. Ovaj deo je više mat. Mate su ove odlične, odlične, znači nija se ova i ova za obrve, fantazija, fantazija. Ali ono što je meni problem jeste da su one onako dosta su puderaste, praškaste, to su matte nijanse i nisu uopšte, nisu dovoljno pigmentovana. I šta se dešava? Dešava se to da ti ne možeš da izblendaš tu senku, recimo ako staviš ovu zlatnu ili gore staviš ovu, ti ta dva nećeš moći da izblendaš, jednostavno peči je nekako, nije to to. Ali, ja smatram da je to, da pozitivna strana toga jeste u tome što ti kao početnica, ali tako, znači ne želiš sad ne znam kako neku pigmentaciju da završiš s ovakvim ljubičastim očima ili crnim ili šta znam. Znači ovo mislim da je super za početnice, za devojke koje tek sad uče da prave smokey eye i prosto ne žele da imaju ne znam sad kako naglašeno, nego onako tek malo laganica da to se sve nekako stopi, onda mislim da je to prava stvar za vas, da možete da iskoristite te bojice. Ovo je prva bojica koju ću vam pokazati i ova svetla čistoku možete da vidite. Radi usporave, što bi se kazalo. Evo, ako neke su manje sedef, neke manje bele, više vanila, znači uglavnom to su one osnovne boje ili recimo boje za highlighter ili prilazne bojice, znači ove ovako izgledaju. Znači prvo smo vidjeli ovu, ovu i ovu, sljedeće vam pokazujem ovu bojicu, ovu i ovu. Znači ovo su fascinantne boje, predivne, ja sam oduševljena. Ove dve su mat, ova je sedef. Predivne su, totalno su onako hladne, sivo, brown, ali onako skroz hladne i mogu da se koriste i za obrve, mogu da se koriste kao prilazna boja na smokey eye, ne znam, kao eyeliner, nemam pojma, znači obožavam ih, predivne su. Sljedeći tri koje vam pokazujem jesu ova, ova i ova. S tim da je ova najtamnija, znači na ovom prstu, ova ovdje je na ovom prstu i ova brown je na srednjem prstu. Isto su predivne i mnogo mi se dopadaju, baš onako za prave za smokey eye. E sad prelazimo na ovu stranu koja se meni mnogo više sviđa. Znači pokazujem vam ove sve sedefaste bojice, znači sve osim ove dvije. Znači ovu, ovu, ovu i ovu. I evo kako one izgledaju. Znači na kaži prstu imamo ovu zlatnu, predivnu zlatnu nijansu. Sve su onako sedefaste, neke imaju više šljokica, neke manje. Evo ga, ovako izgledaju. Predivne su, savršeno se blendaju i sve hvale za ove bojice. I preostale dve tamne, znači ove, izgledaju ovako. Samo da se malo fokusiramo. Evo ga, znači ovako. Ove dve bojice imam trenutno na očima plus ovu zlatnu. I znači to izgleda ovako.
E sad, znači ja sam probala ove neke mate boljice i neke od ovih tamnijih da stavim, da vam svočam onako baš na kožu, ali to jako, jako slabo to izlazi i ovaj, evo da ima samo par nijansica, ne vidi se toliko dobro. Svaka od ovih senki može da se koristi pojedinačno i ovaj, i stvarno izgleda savršeno, znači probala sam ih bukvalno sve. Jedina mana koju bih ja rekla je eto to, znači da nisu, da ove neke mate senke, u suštini ove tamnije, znači senke koje su nisu toliko pigmentovane, ove svetlije nijanse su mnogo, mnogo bolje ove, i to je jedina zamerka koju imam, ali inače savršene su, znači obožavam ih. E sad, što se tiče ove druge polovine ove palete, ja ne znam koliko ono reči hvale mogu da kažem za nju, predivna je, znači ove tri highlightera su predivna. Evo ovako, nadam se da možete da vidite, znači ovaj i ovaj, predivni su, ovako izgledaju na mojim prstima, znači highlighteri su, devojke, fascinantni, znači predivni su, stvarno su onako čarobni, prepuni šljokica i ono sve pohvale za highlighter. Ovako izgledaju, znači rumenila, ovo četiri rumenila, meni se najviše sviđa ovo koralno u sredini naravno, ali ovo je stvarno, sva četiri su predivna i ovaj, i jako su pigmentovana, znači. Tako da, drage moje, ako ste ove, zadovoljne ovim izborom boja, definitivno vam preporučujem ovu paletu, zaista je vredna novaca i ne znam, pogotovo ovo ovde, ovaj deo ovde je nezamenljiv. Ova pigmentacija je nenormalna, znači bukvalno ti treba samo ko da dodirneš da dodirneš četkicom, znači već imaš tu boju. Ovo je fenomenalno nešto i ove senkice su isto, kažem, cool. Stvarno su, ovo je baš onako butt naked paleta, nešto što ono uzmeš, u suštini najviše jeste za taj neki mono shadow, kad ti ono treba na brzaka da izletiš iz kuće, uzmeš taj ščetkicu u dva poteza i zdravo, ali naravno može se napraviti dobar smokey eye, savršena je za obrve, znači ove nijanse i ova su savršene za obrve, tako da stvarno može da se koristi za dosta stvari, preporučujem svima vama i eto, to je to. Ok, dragi moje, nadam se da ste uživale u ovoj mojej skromnoj recenziji. Vidimo se u sljedećem videu. Stay happy, stay joyful, budite radosne, lepe, namatkane i srećne. I vidimo se. Ćao!